Preventivni pregled i ne treba vam knjižica. Pravo idemo u laboratoriju, znate idemo u laboratoriju. Posle toga vraćate se treća ili četvrta vrata desno, je internista. Kad sve završite, ovdje stišu rezultate, sačekajte papire. Sačekajte papire, gospodine. Laziću. Sačekajte papire i knjižicu. Dakle, sve papire vraćate ovdje. I ovdje, kod nas stižu rezultati krvi. To je, izvolite. Dalje. Broj 62. Kako se... I danas su preventivni pregledi, ovo je već dve godine kako se oni odrađuju. Istina, u prethodnih mesec, dva je bio vid nekog skrininga, znate da smo provjeravali sluh, pre toga je bila pregled prostate. Evo sad je onaj, nazovim, klasičan način sa kojim se i počelo prvobitno. Možda malo ranije nego što je to uobičajeno bilo prethodnog puta i navrata, ali zbog praznika koji nam sleduju krajem meseca, zato je to i pomereno za prvu nedelju aprila. Danas će se raditi na tri punkta, kao što smo i rekli, oba doma zdravlja i u bolnici. Šta će se raditi? Pa to je prvo neki opšti internistički, odnosno kardiološki pregled sa pregledom glikemije, EKG-a, pritiska i opštim pregledom, tako da lekari koji su trenutno u dve ordinacije kod nas obavljaju taj pregled koji sam ovim i opisao. Druga stvar koja će se raditi, a to su opšti orala pregledi, tako da i naš orala specijalista radi u svojoj ambulanti takođe jutros od 8 i u domu zdravlja, pretpostavljam. Za sada nema gužve, jutros je bilo 20-ak naših sugrađana koji su došli da iskoriste, ali evo do ovog momenta je 56 upisano u naš protokol, tako da polako pristižu, nadam se, bilo bi dobro, kažem, mi smo tu, kao što sam napominjao svak put, do 4, da ne pravimo gužvu, da svi ne dođu u 8, 9, nego i u 12, i u 2, već opet, naravno, s obzirom da je nedelja, pretpostavljam da ljudi nemaju neke velike obaveze. Za sada je sve u najboljem redu, ja ne sumnjam da će to tako biti. Ovo što je namenjeno za danas, odnosno za ovaj mesec, mi ćemo to sigurno uraditi. I poštujemo, naravno, ispoštovat ćemo i one termine koji su i dati, a to je znači od 8 do 16 časova. Mi, inače, malo pre bio i državni sekretar u poseti našoj bolnici i inače imamo obavezu da pravimo te preseke na 2, odnosno 3 sata i šaljemo podatke ministarstvu. Kažem, za sada sve protiče u najboljem redu. Mi smo otvorili dve ordinacije jutros za ove internističke preglede, s tim što smo kasnije otvorili i treću, baš u nameri da tu neku jutarnju, eventualno gužvu i navalu smanjimo i sprečimo, ali mislim da nema potrebe, vidjet ćemo u toku dana, ali će sigurno dve ostati da rade do 16 časova. Hvala.